A ja pretpostavljam da ste vas dve oboje pobornice kada da volite da odete da pogledate dobre filmove. Apsolutno, sad smo baš pričali koliko smo željni da stignemo što više filmova da pogledamo i koliko smo u nemogućnosti da to uradimo, pa ćemo morati dobro da izaberemo šta ćemo pogledamo i verovatno da idemo na smene. Probat ćemo negde da odemo zajedno, ali vidjet ćemo da ćemo uspeti. Ja ću se žrtvovati ovoga puta da ipak suprug je pravi ljubitelj, obožavalac filmova i naravno ja ću sačekati možda sledeće godine, ali nešto ili ćemo naći neki termin. Ja zbog bebe, zbog bebe. Ako... Naravno, naravno. Ako neko ne zna. Za tu telefon, ne puštamo sa telefon iz ruke da ne bude zabune. Ne znamo koliko ćemo ovde ostati, došli smo onako malo da pozdravimo Story, koji su naši prijatelji s kojim uvijek super sarađujemo. Došli smo zbog festa, naravno, ali smo, držimo telefone na vibraciji kao ako baka pozove kući. Pa ne mogu da ne pitam kako je mali Vanja. Vanja, pa uživa. Super. Njemu je super. Da, da, da. Njemu je odlično. Dobar je, dobar, ne spava baš, ali je dobro, uživa. Dobar, zdrav, prav, lep. Kako to sad izgleda? Iz fitnessa si prešla sad potpuno u neku drugu priču, naravno. Pa, naravno da sa 4 meseca je već onako dovoljno izvodljivo da mogu sa njim da organizujem i realizujem nešto što je ipak vezano i prilično mi je nedostajalo aktivnosti i sporta. Naravno, Vanja se... Ja se uklapam nekako, Vanja se uklapa, uživamo, već je probao malo u sali da se prevrće po strunjačama, mislim da je to savršen spoj i da za njega nema ništa bolje nego da ima onako široko prostora gde će moći da se prevrće i jedva čekam taj moment, još je mali, ali u suštini već to nekako uklapamo i super. Sjajno. Hvala vam puno što ste došli, nadam se da ćete uspeti bar malo da ostanete na partiju. Hvala i vama.